Zašto je važan, zašto je beznačajan? Zato što se Savet bezbednosti, u kojem, ako se ne varam, nekih oko 20 članica ukupno Ujedinjenih nacija, od kojih neke imaju stalne statuse, to su ove velike zemlje, velike sile, Sjedinjene Američke Države, Rusija, Kina, Velika Britanija, mislim da je Francuska. Italija, što je Francuska i tako dalje, i neke koje se biraju, koji su tu, ne sastoji se tako često, zapravo se sastoji retko. Ali na zahtev članica Ujedinjenih nacija, po nekim hitnim pitanjima, još se dešava, to su obično razni sukobi koji prete ili se već prerasli u rat, ili se sastaje Savet bezbednosti. Aleksandar Vučić je uputio kao predsednik Srbije, članica Ujedinjenih nacija, taj zahtev za sastanak Saveta. Sastanak je održan. Ništa on je tražio, njegov konkretan razlog je bio zahtev, ne mogu da kažem pretnja iz određenih razloga, zahtev zvaničnog Kosova, Prištine, Kurtija i njegovih, da od određenog datuma, to je već počelo, od 1. februara, zapravo dinar više nije platežna valuta na Kosovu. Da, to je bio uzrok zašto je sazvana sednica. I to je doživljeno kao atak na srpske narodi, tako da je tra-la-la i bla-bla-bla, zaista, žao mi je tih ljudi tamo, kao i svakih druga koji se neđu u takvoj situaciji, ali je zapravo to jedan potpuno logičan postupak nekoga koja se smatra i jeste predsednik vlade, premijer države Kosovo, Kosova kao države kao takve, i što je još važnije, nečega poteza političke odluke i ekonomske, privredne, koje je potpuno u skladu sa onim što je Aleksandar Vučić, kao predsednik države Srbije, prihvatio i drugi put prihvatio na Ohridskom sastanku, tokom Ohridskog tog susreta njega, Kurtija i ovih koji su sve bili iz Evrope, prihvatio kao činjenicu. Ne to, povući će oni novac, nego prihvatio činjenice suverenosti i usto ideje teritorijalne nezavisnosti Kosova kao takvog, Kosova kao države, a svaka država ima suvereno pravo da određuje šta joj valuta jeste ili nije. Priština, Kurti, njegovi ministri koji su to spravili, delo su uradili što su uradili, evo sad su dali taj neki period gde je, vidim, i neka upozorenja od juče, odnosno upute građanima šta mogu da čine da bi dinare menjali u eure koji su zvanično platili. Da je period adaptacije, odluka je prolongirana. E sada, drugo pitanje, raspravlja se o telu koje ne priznaje Kosovo kao državu, jer je sam Kurti došao na poziv nekih drugih država, Kosovo nije članica Ujedinjenih nacija, kažem, raspravlja se u telu gde je to zapravo nelegalno. Dakle, da Kurti sam nameće svoju valutu, da sam se proglašava premijerom nezavisne države, u tom telu zvanično to bi trebalo da bude nelegalno. U Savetu bezbednosti? Tako je. Da li je to možda bio neki naš međunarodni manevar? Ne znam kako ta... Sumnjam, jer je Aleksandar Vučić morao znati da će neko od članica Saveta bezbednosti, Sjedinjene Američke Države, Britanija, sve one članice koje priznaju Kosovo kao suverenu nezavisnu državu, naravno omogućiti, ne omogućiti, pozvati Kurtija ili Vjosu Osmani, predsjednicu Kosova, da kažu što imaju da kažu na ovo što je Vučić spremio i odneo, tamo pročitao, bar korektno, odnosno on govori engleski sasvim dobro, za razliku od bivšeg mu ministra spoljnih poslova, to je bio Ivice Dačića, kome piše ćirilicom engleske reči, pa bruka celu zemlju i ovde pismene ljude u Srbiji, u Ujedinjenim nacijama i tako. Posebno sam se time ne dobavio, nego to su užasne stvari nedopustive. Ele, znaju šta ga čeka, ali je on tamo išao iz istih onih razloga sličnih. Kao što je ranije odlazio u Ujedinjene nacije, pa je bio u prilici da se obrati kompletno sastav, kako se to zove, kada zaseda u plenumu Skupštine Ujedinjenih nacija,
I tome, naravno, svako ko se od članica prijavi, predsjednika vlada, državnika, već koje je ministar spoljnih poslova, da se obrati skupštini, ona tu ima pravo. A onda je došlo, bio tih istorijskih, tužnih ili smešnih situacija da Aleksandar Vučić govori pred generalnom skupštinom u toj veličine jednog fudbalskog igrališta otprilike dvorani, sedi nekih desetak, ja sam izbrojio 12 nekih ljudi, ko zna kojih, a on se obraća. Nije tu kraj, tužne uspomene. Njegova specijalna formacija, Studio B, ne i Studio B, ali Pink pre svega, mešaju njegovo obraćanje sa kadrovima prepune, prepune velike dvorane Ujedinjenih nacija, ubacuju aplauze i vernici u državi Srbiji, što mislim pravoslavni, što ovi koji veruju Aleksandru Vučiću, ne znam kome više, Porfiriju ili njemu, oduševljeno gledaju kako njihov predstavnik, srpski predsednik, pred celim svetom i tako dalje. To je tužno, ružno i to je takođe prevara, to je falsifikovanje činjenica kao takvih od Aleksandra Vučića, on je zato sigurno znao, i njegovih ovih raznih formacija od kojih sam u jednom pomenuo. I sličnu situaciju imamo i sada. On je, Studio B je to i Pink je to čak i prenosio, koliko znam, to nisam gledao, ali imao je, tamo je bila premijerka i otuda je pričala sve što je pričala, jer njen šef nije mogao istovremeno da se obraća i celom svetu i Ujedinjenim nacijama i da njoj, što je praksa, govori šta će da kaže, šta ne sme da kaže. Jer to je prosto takva situacija. Mnogo, kako je gospodin Šekspir bi rekao, mnogo buke nije oko šta, nije oko čega. To je bilo to. I to smo imali, to nam je to što se tiče Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Nikakvih to pozitivnih pomaka neće imati, ali ne može da ima.